Ja mene sad ne prate što mi ovako stoji, svi ovi ljudi gledaju. Znam li šta kažem sad? Ne mogu, ne mogu. Meni je sad ne prate što mi stojem ovako. A meni treba najviše u životu. Znam, ali prosto, ne mogu da možda da razumijem da meni malo trenutno neprijatno, da će to proći kroz neko vrijeme. Ne kažem, jer mi kad smo tamo sami, to nije tako. Jel' tako? Ne znaš ti sako su pušti, da se to... Odoh. Ćao. Već? I to lepo prijatno. Ja ti se izvinjam šta god. Stvarno mi je krivo, pa baš je krivo. Baš mi je krivo. Dobro vam noć, jednom dragi gledaoci, večeras, pretres nedelje, večeras gori sve, gori ceo Balkan na portalu pink.rs. Ništa manje aktivni nisu porodice za drugara na portalu pink.rs. Ovog trenutka možete pročitati nešto čega se Anđela Đuričić najviše plaši. Ona je umislila ili misli da je cijela njena podrška digla ruke od nje. Za portal pink.rs i na portalu pink.rs. Ovog trenutka možete pročitati da li Anđela i dalje ima podršku. Prvi put su se oglasili njeni najbliži. A to nije sve. Na portalu pink.rs ovog trenutka možete pročitati i Sandu Rešić, koja je bez dlake na jeziku komentarisala sve, a Miljani i Zoli neće biti dobro kada pročita šta je sve rekla o njima. Portal pink.rs, Sanda Rešić i Anđelina podrška. Odmah sada, jako bitno. Dobro večer, još jednom. Ajde sada da... Ok, da uzmemo stvar u ruke, tako je. Nemojte bukvalno da me shvatate. Dobro, Milane, pošto... Završi neco, pa znam šta ću sada pitam za drugare ovde koji... Dobro. Pričuje jednu priču iza leđa, a drugu priču ovde za stolom. Dobro, evo govore, ja sam... Zorica je rekla. Zorica je rekla. Pa nije Zorica je rekla, ovde su pričali mnogi drugi. Evo, ja sam danas isto... Čekaj, Jelena. Ovde sam... Jelena, nisi dala ljudima da pričaju Jelena, malo pre seli, jedva čekaj da popričaju. Ti njima ne daš da progovore. Nije Zorica rekla. Seli da pričaju, ni dvoje ti Nemoj, pričaš Zorica, njemu kako on, džentlmen. I ne vidiš da oni komuniciraju, ti nemaš osjećaja uopšte. Jebem ti izgubila. Seme, pleme, a nema na zemlju. Moraš da me razumeš, kad vidiš da njih dvoje pričaju, to znači da je to bitnije nego da ti pričaš. Embrio i spermatozoid i sve unazad 100 godina. Znači, polako. Jebi svoje 1000 ko hoćeš. Evo sad ću čekati. Evo ovako, Milane, pošto si malo pre rekao da nisam ništa konkretno rekao, ne želim da ostavim nedorečen. Nije, da si predstavio nju kao zon... prvetinu ljudi, moram pa, čemu pa, vi tako pričate. Se, tako se i ona predstavila ovde sad sama s ovim gestom. Danas smo pričali, evo Marije, ja nije Zorica jedina koja je ovo pričala, ovde je pričala, apsolutno mnogi ljudi su ovo pričali, isto što će reći i Marija kada ustane, što ću sada reći ja. Anđela, jedino što se ovde sada zamera Anđela, pored toga što si sad rekao, da, jesam rekao tako, možda tako izgledalo, da, jesam, predstavio sam tako. Volim da čujem sve. Da, ono najgore, najviše. Rekao da si malo sačekaj, opuškan gravetina. Dobro, ne ajde, da stani, želim da čujem. Znači, vidi, slušaj sad. Svaku u ovoj kući. I, Miljane, mogu li samo jednu sekundu? Da kažem stani, evo, samo jednu sekundu. Ja ću reći, ovi svi pričajte. Ivane, molim te. Svaku u ovoj kući. Onim riječima kojima ste danas pričali, kojima mi pričate iza leđa, ja, meni u lice, sada, pričate svi iza leđa da ovo sve matorino maslo. Da je matora već godinama u nas... Ne, ne, ja samo Miljan. Ja znam ko je rekao. Miljan je među ostalo. Da je matora ja čoveka razvila. Ja danas ni jednu ružu reći direktno da si kurvetna, da si direktno to apsolutno nije moj. Naravno, ti si Milana, Milane, ti lažeš. Ne, Milane, ja znam ljudi, reći mi se rekao ona je kurvetna. Ja sam, nije rekao direktno da si kurvetna. Nego sam rekao da je ovaj postupak jako nemoral. Da, da, da. E sad mi ponovi sve tu lice, nemoj da mi pakuješ. Ne, ja ne pakujem. Pa ti si tako pakuj, ja ne pakujem. Ja sad pokušam da bude maksimalno blag. Maksimalno blag da ne bi ulazio u konflikt sa tobom, jer meni to zaista ne treba. Pa ti ne možeš kući, još nemaš. Da, mogu, evo vidim. Ne, pa vidim da mogu, jer očigledno... Ja samo kažem tebi kao i svima, da želim konkretno najgore ili najbolje da čujem. Evo ko ću. Evo ću gledam, da. Dobro, Miljane, Miljane, ustaće će ti reći će. Zaista ne mogu da se naglašam sa tobom. Da si ti se ovo napravio. Mićo! Miljane! Evo sad opet njih dvoje. Pa evo, neki se svađaju. Evo ja čutim. Evo, hvala ti. Hvala ti, evo pasat će, evo što je sa pačicom, to ću nema... Ja ću reći šta mislim. Dobro, dobit će svi reći, Milane, ja ovdje ne mogu da se naglašavam sa njima. Jao, jadan, ti vidio sam danas kako ne možeš. Dobro, hvala. Okej, samo ti pričaj. Evo ovako, hvala. Danas sam rekao, da,
Mate, dečko s kojim si ti bila prošle sezone, koga si ovde uhodila, koga si, za koga si pričala da ti je velika ljubav vodu, koga si se veoma zaljubila, koja je znači, suštala suprotnost od Zvezdana, je tebe lepo pročitao prošle sezone i rekao kako si u stvari, da on tebi te kako zna i da jednostavno nisi idealna devojka s kakvom se predstavljaš. Ti si ovde rekla da jesi idealna, da, u odnosu na ove loše devojke koje su ovde, ti jesi idealna jer si imala najmanje greške od ovih devojaka ovde. Ovde su devojke radile sve i svašta što ti nisi uradila. Zato jesi idealna. Apsolutno nemaš nijednu dobru karakteristiku što se tiče svega ovoga. I pokvarena si, namazana si svim bojama. Jako si, da, jako je zla. Ovim postupkom za mene... Ovo nisu lične frustracije. Ne, ovo nisu lične frustracije. Ne, ovo nisu lične frustracije. Ovo nisu miljene lične frustracije. Evo ja stvarno imam potrebu da čujem ovo. Ja jako volim da slušam. Ovo nisu, pa ja znam da i ti zvezdno volite da slušate ovo i da živite za ovo. To nisu lične frustracije Miljane, iz kog razloga što ja sa njom apsolutno nijednom nisam imao nikakav konflikt da bi imao sa tobom bilo takvu ličnu frustraciju. Na osnovu njenog ponašanja ovde. Za mene dobra osoba ne može da bude osoba koja rasturi... Tako je. Za mene dobra osoba... Meni samo nije jasno kada ti na pravdi Boga vređaš Aleksandru koja ti ništa nije uradila. Nikad ružnu reč ti nije rekla. Meni niko ništa nije uradila. Kako nisi nazivaš Kuru Bujanovačko? Danas je vredila moju majku. Danas je uvredila moju majku, evo njeni štićnici neka ustanu, niko nije tačno. On Saru hoće da uzvrati kao vređa Aleksandru. Nije tačno, pa mogu da kažem ako je, ako ja znam da ja prvi ništa nisam rekao. Je najgora je. Jeste, evo sad ću da kažem. Ok, ću sad svaki jedan vređa Aleksandru. Ja rešavam, ona ne treba da se pali, to ja pometem. Važi. Jel se ti plašiš nje? Ne. Koga se ja ovde plašim? Pa znaš šta si danas pričao sa za njim? Da, pa ja sad pričam, evo upravo to pričam. Evo ja stvarno, dečko, dala svu sam ti slobodu, dala i tebi i svima. Samo ponavljam, da mi sve kažete jer nemam problem da prihvatim, jer generalno nemam osjećaj za stvari koje mi pričate. Za mene si zla osoba, iz kog razloga? Zato što možeš da, rekao sam da si, da, zla osoba, iz razloga zato što možeš da rasturiš nešto što je trajalo 15 godina. Što si bila u stanju da rasturiš nešto što je trajalo 15 godina. Za mene je to jako zla osobina. Za mene ti od ovog trenutka... Vlade mi napomeni, nisi... si osuđivo Maju? Da. Ne sjećam se. Da. Za mene se ti jako u ovoj situaciji, iako nisi radila ništa konkretno, seksualni odnos i sve to, ispala nemoralna i jesi nemoralna zbog ovog jeste ovde. Za tebi te kako mislim da imaš šta da kažeš da, ali tvojom drekom i tvojom vikom nećeš postići ništa ovde, jer sada bi ti bilo najbolje da ćutiš iz razloga da što si radila jednu nemoralnu stvar, a i ti sama znaš da je to nešto što nije u redu. Tako da to je ono što sam ja rekao. Ja ni u jednom trenutku nisam rekao za nju direktno da ona kurveti. Okej, hvala ti. Matora, rekli ste da je Bebi, sad je ti, dok potegnu ovu temu za Matora, ustani da čuo tvoj komentar. Rekao si malo pre i Mateja je govorio da je ona zla. Da, pa prošle sezone su napadali Mateja ovde sve kad je rekao da je on pročitao da zna šta ona radi, da je zla i svi ostalo. Osuli su paljbu svi po Mateji tada. Čekajte, ljudi! To je bilo pred kraj, ono kad su oni završili vezu i sve, kad su svi napadali njega, tako da evo sad se pokazalo da je on bio u pravu za sve što je rekao tada. Znači ona je po tebi zla. Tako je, da, da. Uništila jedan brak, jedno prijateljstvo koje je trajalo toliko. Ona nije samo brak, nego prijateljstvo razvrtnica. Tako je. Okej. Anđela, ćeš da odgovoriš njima sad odmah? Pomogu na kraju svima, pošto vjerujem da su mi već ima isto mišljenja. Kad bude bilo drugačije, onda ću... I da se nadovežemo za Matoru, jer svi pričate o kući da je Matora kumovala, da je Matora razvela čoveka. Ne svi. Evo ba.